Ana, pre svega dobro jutro tebi i našim gledaocima. Osnovna škola 8. septembar našla se u finalu međunarodnog projekta pod nazivom Jedan dan u životu učenika. Ovaj projekat je takmičarskog karaktera, a koordinator projekta je profesorka engleskog jezika iz Poljske Magdalena Dugala. O ovoj temi u narednim minutima razgovarat ćemo sa nastavnicom engleskog jezika ove škole, Ivanom Bojkić. Prvenstveno, hvala na vremenu koje ste izdvojili za ovaj razgovor. Hvala vama što ste došli. Govorimo zapravo o jednom zanimljivom projektu. Sa kojim ciljem je osmišljen ovaj projekat i na koji način su učenici dali svoj doprinos? Za ovo takmičenje saznali smo nekad još u junu mesecu i polako počeli sa pripremama u oktobru. Samo snimanje ovog filma trajalo je oko nedelju dana. Pored mene u snimanju filma učestvovali su kolege Danilo Penić, Miloš Đorđević i koleginica Valentina Aleksić. Tu su i naši učenici šestog razreda, Sara Miljković, Anastasija Aleksov, Mila Jovanović, Aleksa Krstić i Sava Petrović. Svako je dao svoj doprinos, svako je imao neku ideju i bio zadužen za neki segment videa da bi on na kraju izgledao onako kako izgleda. Dakle, zajedničkim radom napravili ste jedan video. O čemu govori video? Čemu je posvećen? Video se zove Jedan dan u životu srpskih učenika. Mogli smo da snimimo film kako god smo želeli, da izaberemo samo jednog učenika koga ćemo pratiti od jutra do mraka ili da snimimo sve aktivnosti u školi. Mi smo se odlučili za ovu drugu varijantu. Film predstavlja sve školske predmete, slobodne aktivnosti kojima se učenici bave, humanitarne aktivnosti, drugarstvo, onaj najlepši deo školskog života. Konkurencija je bila jaka. Škola 8. septembar takmiči se sa još 14 škola iz sveta. Kakvi su bili kriterijumi i kada će biti proglašenje pobednika? Ocenjivala se emotivna vrednost videa, kreativnost, pravilan odgovor na temu i tehnički detalji i to da film bude u skladu sa uzrastom učenika koje smo mi prijavili. To jest da se zaista vidi u filmu da su učenici sami učestvovali u izradi ovog filma, a mi bili tu samo njihovi mentori. Ima tu još 14 škola iz država širom sveta, tu su i Hrvatska i Crna Gora, i to mi je posebno drago, zatim Španija, Indija, Indonezija, Poljska, Ukrajina, jedan kolega je iz Amerike i tako dalje. Uglavnom su ostali finalisti iz srednjih škola, tako da ovaj naš uspeh još i veći zbog toga. Kada se očekuje proglašenje pobednika? Proglašenje pobednika očekujemo 24. decembra. Nagrade su za prvo mesto novčane, oko 200 evra po učesniku. Zatim tu su od ostalih nagrada pametne table, knjige za školu i još neke sitnice od školskog materijala. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Poštovani gledaoci, eto, čuli ste najbitnije detalje samog projekta. Zapravo, reč je o videu koji su pravili učenici ove osnovne škole. Video prati svakodnevne školske aktivnosti učenika, ali pored svega toga i njihovo druženje i međusobnu empatiju. Tim povodom u narednim minutima čućemo zapravo da videomaterijal prati i pesma na engleskom jeziku. Sa nama su učenice Sara Nikolić i Mila Jovanović, jedna od učesnica na ovom projektu. Dobar dan. Izvolite. We learn poems by heart and promise each other never to part. And we'll never forget that school is the place where we met. We often teach and share, helping each other whenever we can. We imagine and dream of making a powerful future team. To je sve, jel tako? I samo za kraj da mi kažete kakva su vaše iskustva bila na druženju pri stvaranju ovog videa. Kada smo radili ceo ovaj projekat, bili smo veoma zadovoljni i svi smo nekako učestvovali, svi smo zajedno sarađivali i nije bilo onoga ja ću ovo da radim, svi smo učestvovali, svi smo se lepo slagali, tako da uživali smo dok smo to radili. I Mila, samo za kraj, kakav je jedan školski dan?
Pa, jedan školski dan je vrlo zanimljiv, ima raznih događaja, snimili smo plakate, sve učeničke radove, jednostavno sav naš doprinos je otišao u taj film. I nadate se pobedi, jel tako? Naravno. Hvala vam. Eto, poštovani gledaoci, kao što ste čuli, zapravo video Osnovne škole 8. septembar našao se u samom finalu sa još 14 videa škola u svetu. Konkurencija jeste velika, oni očekuju pobedu, a proglašenje pobednika bit će 24. decembra. U pozadini se vidi zapravo i pano i u okviru svakodnevnih školskih aktivnosti danas posebno učenici trećeg razreda ove osnovne škole organizuju i realizuju predstavu i interaktivnu radionicu u svetu basni sa mališanima preškolske ustanove Čika Jove Zmaj. Studio.